Jedan od najvećih potencijala Srbije i srpskog turizma su izvori mineralne vode, kako one hladne, tako i tople. Lekovito blato, napravljeno smešom lekovite vode i zemlje bogate različitim mineralima, upotpunjuje banjsko bogatstvo Srbije. Više od 1000 izvorišta lekovite vode i na njima preko 50 banja učinili su banjski turizam u Srbiji najrazvijenijom turističkom granom. Danas idemo da istražimo baš jednu takvu banju, koja pride u ponudi ima jednu prirodnu retkost, jedno istinsko čudo i veliku turističku atrakciju – Đavolju varoš. Kako ovaj lokalitet turisti najviše posećuju u letnjem periodu, zamolio sam upravljača ovog prirodnog dobra da mi omoguće posetu i u zimsko doba. Na moju molbu da pre posete Prolom banji svratimo u Đavolju varoš, dobio sam kratak odgovor u kome je pisalo: dobrodošao. Kao što vidite, ovaj kompleks trenutno ne radi. Otvoren je danas samo za nas, tako da imamo svo vreme ovoga sveta i potpuni mir da se upoznamo sa ovom jedinstvenom oazom. Idemo da pronađemo tu čuvenu Đavolju varoš. Ovaj prirodni spomenik čine dva izuzetno retka fenomena. Nestvarne zemljane figure, kao specifični oblici reljefa koji u prostoru deluju vrlo atraktivno, i dva izvora jako kisele vode sa visokom mineralizacijom izrazito oker iliti nešto žučkastije nijanse ove boje. Ovaj žuti potočić nije nikakav vodotok iz pakla. Ovo je zapravo rezultat oksidacije gvožđa, odnosno što bi narod rekao rđa. Rđa koja izlazi iz starih savskih rudnika. Još u 13. veku kralj Uroš je doveo pleme Sase da rudare ovim krajevima, pošto je čitav predeo oko Radan planine izuzetno bogat rudom, pogotovo gvožđem, aluminijum, zlatom i srebrom. Izvađenu rudu su transportovali u mesto Rudare, nedaleko odavde, i na to mesto je obrađivali. Boja zemljišta, kao i samog lokaliteta kome smo se približili, nedvosmisleno pokazuju da je ovo rudama bogato tlo, a epitet đavolski vatreno je dobilo zbog vatrenih nijansi i vode i zemljišta. Idemo mi ipak u visine. Boga mi, za ovo treba dobra kondicija. Moji domaćini iz planinke su se potrudili da nam ova poseta bude što prijatnija, te je u njihovo ime ovde danas došla Milena, žena koja se nešto pre mene ispela na ovu platformu, domaćinski me dočekujući. Milena, da bi čovek došao do Đavolje varoši, dušu Bogu mora da ispusti. Pa vredi. Ja stigo. Dobro nam došli. Bolje našo. Kako vam se čini? Vredila. Jel vredi? Vredila. Sve je vredila, čoveče. Čekaj da vidim. Trebalo mi je malo da dođem do daha, jer su stepenice zaista zahtevne. Ipak, brzo se oporavih, te priupitah. Milena, šta je ovo zapravo? Dobrodošli još jednom u Đavolju varoš. Đavolja varoš je lokalitet koji se proteže na 67 hektara i pod zaštitom je države. Ovde, pored ovih izuzetnih figura, možete videti dva kisela izvora, crkvu Svete Petke, ali i Saske rudnike. Jasno je da je ovo mesto posebno, jer ništa slično do sada nisam video. Ali me je ipak zanimalo šta je ovde posebno interesantno za svetsku javnost, te je ovo mesto bilo kandidat za jedno od novih 7 svetskih čuda prirode. Milena to objašnjava ovako. Ono što je interesantno jeste upravo postojanost i mističnost ovih figura. Privlače pažnju brojnih turista, a isto tako o njima je pričan veliki broj legendi.
Mene zanima ta legenda vezana za neku svadbu. Tako je, ona koja je najpoznatija jeste upravo o kamenjenim svatovima. Dobro. Po legendi, ovde je postojalo selo sa izuzetno dobrim i pobožnim stanovništvom. To je đavolu smetalo, te stvori izvor đavolje vode. Ljudi su pili tu vodu i počeli da greše. E sada ulazimo u čudesni svet legendi koje privlače turiste. Naime, meštani koji se napojiše na đavoljem vrelu, dolaziše na razne dušepogubne ideje, ali jedna je prevazišla sve. Naime, sastaše se onako porodično da ugovore neko venčanje i od svih mogućih opcija reše, prihvatiše i usvojiše jednu ludost. Oni donesoše rešenje da venčaju brata i sestru. Opa. I time počine rodoskrnavljenje. Opijeni đavoljim lažima da će ih učiniti izuzetno bogati, da će im ispuniti svaku želju, krenuše put crkve. Na sreću, to je videla dobra vila sa radom planine. Dobra vila shvati da ni njene moći nisu dovoljne da zaustave ovo rodoskrnavljenje, te se i sama obrati trojedinom Bogu, usrdnom i iskrenom molitvom. Bog usliši njene želje, spojiše se nebo i zemlja, dunuje jak vetar i svatovi se zaustaviše. Znači ovo su svatovi, pretpostavlja mlada i mladoženja u sredini. Pa nije baš tako. Nije. Ovaj prva figura Dobro. Jeste stari svat po legendi. Dobro. Ovo ovde su nam mlada, mladoženje i kum. A, dobro. A ovo su svatovi. A gde su muzičari? Muzičari među svatovima. Među svatovima. Ipak ova grupa okamenjenih svatova izgleda nije jedina na ovom lokalitetu. Jer sličnu, nešto manje formiranu, videh i za sebe. Ali meni je zanimljivo i s ove strane, izgleda kao da nastaje neka nova đavolja. Tako je, to je mlada đavolja varoš, sam proces nastanka figure jeste čisto erozivnim putem, spiranjem tog tla. Ove figure, uvek ono što je interesantno jeste da u đavolju varoš ima 202 figure. Aha, dobro. I uvek je tako. Jedne nastaju, druge se ruše. Na vrhu svake ove figure nalazi se andezijska vulkanska kapa. Dobro. A ove figure jesu od krečnjaka loporca, gline i peščara. I ono što je baš interesantno jeste ta njihova postojnost upravo zbog kombinacije ovog đavoljeg izvora i ovih njenih, da kažemo, sastava čini ih da se one cementiraju i da toliko dugo i traju. Dakle, đavolja varoš je fenomen koji se menja kroz vreme. Jer evo jedan lagano stari, da tako kažem, a drugi se rađa. Koliko dugo nastaje đavolja varoš? Pa, to već nemamo neki... Nećemo dočekati da bude i tamo. Pa, mi nećemo, ali neko posle nas hoće sigurno. Ništa, hajde onda da uživamo još malo u ovom pogledu. Na sve strane, ne samo kao i skulpturama. Paklena i đavolja jaruga. Fenomenalno izgleda. Idemo dande da vidimo. Može, izvolite. Ono što je sigurno, đavolja varoš me nije ostavila ravnodušnim. Ovo je zaista lokacija koju morate posetiti, iako verujem da većina nije, jer se nalazi uslovno rečeno daleko od Beograda ili od Novog Sada. Ipak, Kuršumlija je deo Srbije koji zavređuje posebnu pažnju, a đavolja varoš je tek prva tačka našeg puta po ovoj oblasti. E sad je vreme za nešto zaista posebno. Posle ovog đavolski teškog napora i dolaska na đavolju varoš, ostalo je samo još da vidimo đavolji izvor koji se nalazi iza. Međutim, ja za to nemam snage ovaj put. Sava će to dronom da dovati. A mi idemo negde gde se ipak odmara i uživa. Vi uživajte u ovim kadrovima, a ja odu u banju. Đavolji izvor iza đavolje varoši i nije baš dostupan za snimanje, ali verujem da vam i ne treba još jedan detalj žuto-crvenkaste vode. Vreme je za nešto čistiju priču, za banju kojoj je simbol jedan most i jedna crkva. Dobrodošli u Prolom banju. Ovim mostom dolazimo
do mesta koje je faktički simbol Prolom banje. Prva asocijacija jeste ta čuvena Prolom voda, ali ovaj hram na ovoj neverovatnoj steni izgleda čudesno i samim tim vremenom je postao zaštitni znak Prolom banje. Idemo odande da pogledamo banju jer je tamo najlepši vidikovac. I ovde su se moji domaćini iz planinke potrudili da imam doček. Te me je na ovom mestu čekala Marina, spremna da me uputi u sve blagodati ovog nadaleko čuvenog lečilišta. Zna Marina da je najlepše mesto za pogled na banju. Tako je, hvala, dobrodošli. Pa bolje našao. Kako ste prošli u Đavoljoj Varoši? Pa kleno što se kaže. Ja sam mislio da Herceg Novi ima najviše stepenica, ali izgleda Prolom banja i Đavolja Varoš. Pa eto, zamršavljenje za kondiciju, to je isto korisno za zdravlje između ostalo. Znači, nije banja samo za stare ljude, nego i za nas koji smo se malo zapustili. Nikako, za sve, i za decu, i za mališane, i za starije goste koji su od vajkada bili posetioci naših banja. Ovde imamo slogan zdravlje se budi snagom prirode, a važno je da svi budemo zdravi, tako da su svi gosti dobrodošli. Sve navedeno je, ponavljam, nadaleko čuveno, pa me zapravo zanima osnov te priče, to jest, zašto je to sve tako? To je tako pre svega zbog Prolom vode, jer imamo taj dar prirode, izvor zdravlja, dakle alkalna, izvorska, lekovita voda. Kada gosti dođu kod nas, imaju priliku da je piju direktno sa izvora, ali i da se u njoj kupaju, u svim bazenima, u spa centru je Prolom voda, tokom leta u akvaparku je takođe u bazenima Prolom voda i naravno svi medicinski sadržaj i programi se zasnivaju na kombinaciji vode i blata. Odlično, evo imam pitanje odmah. Može? Prolom voda, alkalna voda. Ja bih da to neko prevede na srpski. Šta to znači? To znači bazna voda, nije kisela i još ima jako nisku koncentraciju minerala. A takve vode pripadaju onako retkoj grupi voda u svetu znane kao vode mladosti. E, to sam tražio. Da se podmladim. Još samo da saznam kako se sve koriste vode Prolom banje. Znači, mogu da se koriste za piće svakodnevno, ali imaju taj dugoročni koristan efekat za naše zdravlje. Čiste sav kiseli otpad iz organizma, brzo hidriraju telo, osvežavaju nas, ne opterećuju bubrege, krvne sudove, žučne kanale, tako da je voda odlična, znači kada je pijenje vode u pitanju, za gastroenterološke tegobe, za prevenciju kamenca u bubregu, ali osim toga zbog silicijuma je korisna za kožu, dakle za očuvanje i negu lepote kože i između ostalog sa Prolom blatom i za određeni vid reumatizma. Aha, dobro. Tako da ko dođe ovde i pije vodu direktno sa izvora, čuva zdravlje, mladost, lepotu, ima lepu kožu, kosu, smanjuje gastrointestinalne tegobe. I to je opet na nekom stranom jeziku. Nije, stomačne tegobe. A, kad se prejede čovek. I kad se prejede. To je za mene. Ne možete ni da se prejedete puno, jer trebalo bi negde 2,5 do 3 litra Prolom vode dnevno da popijete ovde. Onda nema mesta. Sva hrana na bazi Prolom vode, a imamo i pivo, tako da, da ćete uživati ovde kod nas. Ajde ovako, ja bih prvo da idemo na izvor zdravlja, a pretpostavljam da je ovo objekat glavni. Jeste, to nam je kompleks hotela Radan, u samom centru je i izvor zdravlja. Ovo iza nas su obronci Radan planine, koja je park prirode. Imamo veći broj sunčanih dana u Prolom banji u odnosu na prosečne vrednosti u Srbiji. Tako da, voda, vazduh, sunce, šumski pejzaži. Vidim da će vazduh da nas oduva u banju, ali to je dobro. Meni treba prvo neko stručno lice, da se malo posavetujemo kod tog blata i problema tih, a nakon toga, ako doktor ne zabrani, ta pivara i cela ta priča, može? Može, idemo prvo na pregled, na neku od terapija, pa ćemo na kraju da se osvežimo i pivu. Ajmo, idemo. Prolom banja je jedna od najmlađih banja Srbije. Iako se zna da su njeni lekoviti izvori korišćeni još u praistoriji. Intenzivan razvoj ove banje je započeo tek nakon Drugog svetskog rata.
tačnije 1961. godine, kada je zemljište sa termalnim izvorima došlo u ruke Planinke iz Kuršumlije, društva koje i danas upravlja Prolom banjom, ali i Đavoljom varoši kao i Lukovskom i Kuršumlijskom banjom. I ovde su moji domaćini bili predusetljivi, pa me je posle napajanja Prolom vodom ovde čekao dr. Goran Janković, spreman da mi posle pregleda povrede noge da par korisnih saveta. I doktore, koji je zaključak? Kakav vi savet imate za mene? Pa za vas ovako, pošto smo videli kakav je problem u pitanju, da je to jedan burzitis koji je nastao mehaničkim putem, pre svega jedan osnovni savet očuvanja opšteg stanja zdravlja, što imamo ovde na ovoj srednjoj nadmorskoj visini, kupanjem u Prolom vodi su svi bazeni sa Prolom vodom. Što se terapija tiče, takođe možemo da uključimo, počevo od blatne terapije, elektroterapije, laseroterapije, magnetoterapije, kineziterapije, odnosno vežbe za razgibavanje zglobova. Uglavnom su to individualni programi prema svakom pacijentu, tako da u principu imamo kompletnu balneofizikalnu terapiju u Prolom banji. Iako su ovde najprimamljiviji bazeni puni Prolom vode, za moj problem je rešenje ipak blato. Nema veze što nije tako instagramična priča kao ova bazenska. Ipak radi posao i jedva čekam da osetim blagotvornost blata Prolom banje. Doktore, ja sam danas prošao, popeo se na više stotina stepenika i u Đavoljoj varoši i ovde u banji. S obzirom na moju kilažu, ima li to veze sa svim ovim? Naravno da ima, povećana telesna težina utiče negativno na zglobove, tako da tu možete da imate problem i sa kolenima i sa kukovima, tako da u principu se savetuje redukcija telesne težine i, kažem, očuvanje tog opšteg stanja zdravlja. I sve što doktor govori, zaista je ono što ne smem da ignorišem, iako mi nije lako. Svoju muku podelih sa doktorom. Ali postoji jedan problem. Ovde u banji je gastronomska ponuda, koliko sam čuo, bogata. Jeste. Kako ja da to uskladim? To jeste malo problem, s obzirom da je ovaj na bazi švedskog stola ishrana, pa tu smo malo svi u hendikepu, niste samo vi. Najvažnije je da me doktor razume, te razgovor možemo vratiti na banjsku ponudu, mimo hrane. Čemu služe ove kade ovde? Ovo je džakuzi bazen sa mlaznicama za jednu onako opuštajuću masažu. Temperatura vode je 31-32 stepena uglavnom, tako da pozitivno deluje kod reumatskih bolesti najviše, to kupanje u toj temperaturi vode. Ipak danas bazen, kao ni džakuzi, ali ni kafanu, nisu meni primarno prepisali. Moja terapija je ona blatna. Hajde ovako, ja ću onda prvo na terapiji, a za uživanje vidjet ću da li ću taj bazen ili gastro priču. Pa, možete jedno i drugo da se iskombinuje, ali kažem, što se terapije tiče kod vas konkretno, možemo hladno blato, znači osim što kod reumatskih koristimo toplo blato, postoji i situacija gde koristimo hladno blato. Po savetu doktora, uputih se u deo banje gde se obavljaju blatne terapije. Prepustih se stručnjacima, te moja noga poče da prisvaja sva pozitivna dejstva Prolom banje kroz hladno blato. Kao da odmah osetih olakšanje. Posle nekih 20 minuta, bilo mi je osetno bolje. To bi bilo to. Vaša terapija gotova, nadam se da vam je prijelo. Jeste, boga mi, i raduje me što ću moći da se popnem do pivnice. Drago je. Sad kada osetih olakšanje, posledično mi se otvorio apetit. Te se uputi ka onoj pivnici, gde me je već čekalo šire društvo. Pomaže Bog domu ovome. Bog pomogao. Što bi rekli onom crtaču, je li to sve za nas? Sve je za nas. Sve je za tebe. Ja sam Boško. Marko, drago mi je. Drago mi je, Marko. Drago mi je, ja sam Zora. Zorane, drago mi je. Šta je ovo? To je to iznenađenje. To je iznenađenje, znamo šta voliš i evo pripremili smo deo iz ponude naše etno krčme.
tradicionalna jela topličkog kraja. Majko moja, šta je ovo vamo? Naša proizvodnja piva. Evo pomenute pivare. Evo onoga što nije toliko poznato širom kao prolom voda, iako se pravi baš od te vode. Pa da zavirimo gde se stvara ta kombinacija ječma, hmelja i prolom vode. Evo, Boško, izvoli da te malo upoznamo sa našom proizvodnjom. Kako ti se dopada? Obično idem u vinarije, tako da mi je ovo sad sasvim nova priča. Pa dobro, nešto novo. Čekaj, ako sam te dobro razumeo, prolom pivo, šta je? Prolom pivo, pa zato što se proizvodi od prolom vode i da kažemo sama ta činjenica ga čini jedinstvenim u svetu i mi smo vrlo ponosni na ovo naše pivo, to je jedan naš mini brand. Inače, nije pasterizovano, nije filtrirano i namenjeno je za potrošnju svim našim objektima, Lukovskoj, Prolom, Kuršumlijskoj, Banji i deo ide u gradskom ugostinju. Zato ga i nema u Beogradu, ne može da stigne, da se ne pokupa. Pa nema. Zato što ono se čuva na dva stepena i kao takvo, jedino tako može da se konzumira, kreće naknadna fermentacija i to, da kažem, malo remeti taj njegov ukus. Neverovatno, čovječe. Čekaj, tamo se znači kuva? Pa da, ide proces kuvanja, kuva se nekih sat vremena na 99 stepeni, posle toga prelazi u te primarne fermentatore gde odležava, zatim iz primarnih prelazi u sekundarne, iz sekundarnih se čeka da se slegnu kvasci, tu bude na nekih 8 stepeni, kada spadnu kvasci, smiruje se, obara na 2 stepena temperatura i tako je spremno posle za dalju upotrebu. I evo, dođo smo do upotrebe. A kako pivo ne bismo konzumirali na prazan stomak, vreme je da se prvo upoznamo i zbližimo sa gastronomskom ponudom Prolom Banje. Kakav gurmanski spektakl je pred nama? Spektakl iz etno krčme, koja se inače nalazi ispod one crkve, simbola banje. Zoki, šta je ovo prvo čega sam se latio? Pa jedan od naših specijaliteta u etno krčmi pita rednica. Pita rednica? Da. Šta to znači? Ide po redovima? Ne? Da, zato što se peče red po red ili ti sloj po sloj, onda se nadev, pa ponovo sloj, pa nadev, pa ponovo sve se, znači kako se koji sloj prelije, zapeče se. Pa se prelije, pa se zapeče i onda na kraju dođe konačno prelije se kajmakom i jajima i zato ona izgleda tako. I žuto, hrskavo, slojevita je i jedan od stvarno specijaliteta koji vrlo rado konzumiraju naši gosti. Vidim domaćini ne. Jel se stide zbog mene ili? Pa, izvolite, poslužite se. Molim vas. Kako ti se dopada? Neka nevjerojatna kombinacija palačinke i pite sa domaćim sirom kajmakom. Pa smesa je vrlo slična, ali kako se zove, malo se razlikuje iz razloga zbog načina priprema, odnosno tog zapecanja pojedinačno i onda to bude još više dodava na ukusu i onako. Jelo koje sam odabrao definitivno jeste pravi lokalni specijalitet, nešto što ovde morate probati. Ipak, nije jedini koji ostavlja dobar utisak. Dobro, čime se vi još ponosite ovde u Prolom Banji? Pa u principu, aj sad, ovde smo spremili taj deo, da kažem, te tradicionalne trpeze, imamo, da krenemo, od domaći kajmak, sir, suvo meso, inače, pre nego što bilo šta kažem, napomenuo bi da vodimo računa o prilikom nabavke namirnica, znači, to su uglavnom namirnice iz ovog kraja, sve što naši vredni domaćini pripremaju u okolini, brinemo, znači, na taj način o jednom kvalitetu, a onda poslije toga naši kuvari se trude da na najbolji način obrade te namirnice, da jelo na kraju ispred gosti izgleda ovako. Poslije toga, znači, imamo tu pitu, onda je tu pasulj prebranac, jagnjetina i teletina ispod sača su svakako nešto sa čime se ponosimo i što predstavlja jedan zaštitni znak u našim objektima. I onda na kraju završavamo tradicionalno sa vanilicama i pitom od suvih šljiva i neslanim sirom. Vidi, ja sam dosta toga prepoznao, ali ja tebe zapričavam da ostane više za nas. Super. Zaista je sve preukusno i lako bi se ovde čovek prevario i prejeo. Pa se ja malo iskontrolisah, tako što zapodenuh razgovor sa čovekom koji me je zapravo ovde i pozvao.
Marko, dakle, poziv za prvom banju je došao od tebe. Jeste. Hvala ti na tome, jer ja sam prijatno iznenađen, ja ovo uopšte nisam očekivao. Sve je i veće i lepše i ukusnije nego što sam mislio. Čak i problem voda ovde, ukusnija nego u kući kad je pijem. Boško, drago mi da si danas ovde. Emisija koju vodiš je emisija koju prati cela Srbija, tako da je drago mi je da si odlučio da dođeš u Prolom banju i da si danas krenuo baš od Prolom banje sa upoznavanjem čitavog kraja. Kuršumlija je bogata kulturnim nasleđem, bogata je prirodnim potencijalima. To je jedina opština koja ima tri banje na svojoj teritoriji. Znači, pored Prolom banje, tu su Lukovska banja, Kuršumlijska banja, tako da ćemo polako otkrivati sve njene prirodne lepote. Krenuli smo prvo od Đavolje varoši. Đavolja varoš je čudo prirode, ona je bila u užem izboru za 7 novih svetskih čuda i to je jednostavno spomenik prirode koji godišnje poseti preko 40.000 posetilaca, kako iz Srbije, tako iz inostranstva. Ove reči su zapravo sažetak svega onoga što dožive danas. Prolom banja je, skromno ću reći, za mene jedno pravo otkriće. Još samo da saznam ono što sve generalno i zanima, a to je koliko košta boraviti na ovom blagodatnom mestu, kada je sve oko nas takvo bogatstvo. Kako kaže Marko. Vidi, ti pričaš o bogatstvu, a mene zanima, treba li meni veliko bogatstvo da se ovde vratim na jedno 7 dana? Pa, praksa je pokazala da ko jednom dođe u Prolom banju, on se obavezno vrati. Tako da, nama je najveći problem da dovedemo goste prvi put. Nakon toga, gosti se vraćaju sami, tako da naša ciljna grupa su bukvalno deca uzrasta od 3 godine, pa sve do onih penzionera. Od asocijacije banja kao lečilišta za stare i nemoćne, Prolom banja je postala nešto sasvim drugo. Tako da je Prolom banja postala jedna porodična banja. Nekad su banje bila asocijacija za penzionere. Međutim, mi se trudimo da promenimo tu sliku kod naših gostiju, tako da možemo da se pohvalimo da veliki broj porodica sa decom dolazi u Prolom banju. A zašto dolaze? Pa to nam je ovaj dan bukvalno nacrtao. Ovde ljudi dolaze zbog čuda prirode, zbog Đavolje varoši. Zatim dolaze zbog prelepog ambijenta i crkve na svojevrsnoj gori Preobraženja. Kao što se u Prolom banji i bolest čoveka preobražava u zdravlje. Zdravlje koje čuva Prolom voda, ali i užitka koje čuči u Prolom pivu i bogatoj gastro ponudi ove banje. Marko, ja sam danas pešačio. Nogu sam zalečio hladnim blatom, a evo sad i gušu hladnim Prolom pivom. I ja ne znam šta ti kažem, osim hvala na pozivu i ja sam siguran da ću se ovde vratiti. U zdravlje. I mi te očekujemo. A ko se ne bi vratio po komad zdravlja u kutak Srbije, koji tek čeka da ga otkrivamo? Vidimo se u Prolom banji.